I'm an atheist. Za ovo izdanje nema nikakve skripte, pa će biti malo možda i konfuzno, ali potrudit ću se da bude što jasnije, iako je prilično rano. Dokaz da ne postoji Bog. Naravno, takav dokaz ne postoji, s obzirom da se takav negativ ne može dokazati. Međutim, postoji dokaz da ne postoji savršen Bog, da ne postoji dobar Bog, da ne postoji pametan Bog. Tako da ono što ostaje, ne samo da nije vredno verovanja i obožavanja, nego jedino što može je da se prezire i žali. Svetlost od sunca do zemlje putuje 8 minuta. Ako svetlost u jednoj sekundi pređe 300.000 kilometara, koliko pređe za tih 8 minuta? U jednoj minuti pređe 18 miliona kilometara puta 8. I to je samo od ovog našeg sunca. Prva sledeća zvezda, znači našem, tako reći, komšiluku, je udaljena oko 4 svetlosne godine. To je rastojanje koje svetlosti potrebno da pređe za 4 godine. To znači da oko našeg sunca postoji, tako reći, prazan prostor, prečnika 8 svetlosnih godina. Taj prostor, naravno, nije potpuno prazan, ali nema drugih zvezda. Na to sam mislio. I to je opet samo u našem komšiluku. I to su dve zvezde koje pripadaju Mlečnom putu, to je jedna galaksija, u kojoj ima preko 100 milijardi zvezda. Samo u toj jednoj galaksiji. To je 100.000 miliona zvezda, od kojih su mnoge, tačnije većina, veće i mnogo veće od ovog našeg sunca. Koja je svrha svega toga? To pitanje je upravo dokaz da ne postoji pametan, savršen Bog. Koja je svrha Merkura, koja je svrha asteroidnog pojasa, koja je svrha Jupitera, koja je svrha Plutona? Koja je svrha celog Mlečnog puta i svih tih zvezda? Tih 100 milijardi zvezda. A onda dolaze dodatne informacije. Taj jedan Mlečni put koji ima 100 milijardi zvezda je samo jedna galaksija. A ako uzmemo zrno peska, stavimo ga na ruku i udaljimo od glave, od očiju, što dalje možemo, znači ispružimo ruku i pogledamo u nebo. Površina koju to jedno zrno peska pokriva. I kada pogledamo šta se samo u tom malom delu neba nalazi u svemiru, u toj maloj površini mi vidimo 10.000 galaksija. Ne zvezda, galaksija. 10.000 drugih galaksija koje imaju po manje više 100 milijardi zvezda. U samo jednom malom prostoru. U samo jednom deliću našeg neba vidimo nešto tako nepojmljivo fenomenalno i ogromno. Koja je svrha tih svih galaksija? To znači da
U celom vidljivom svemiru postoji više zvezda nego što na ovoj celoj planeti postoji zrna peska. I sada vi morate da verujete da je pametni, savršeni kreator svega toga to sve napravio sa nekim razlogom. A mi smo njegova glavna kreacija. Mi smo to, mi smo cilj. Mi smo društvo koje mu je falilo pošto je bio usamljen. Mi smo napravljeni po njegovom liku. On nas čeka da pandrknemo, pa da mu se pridružimo, da igramo preferancu. Iako to možemo i sad preko interneta. Možda ne s njim, ali nikad se ne zna. Napravio je nalog. Ako može da napravi toliki svemir za toliko zvezda, može da napravi nalog na internetu. Šalu na stranu, koja je svrha svega toga? Da uopšte ne pričamo o razdaljinama koje su u pitanju. Gde se sve te galaksije nalaze, koliko su daleko od nas. Koja je svrha bilo čega što nema ni najmanji uticaj na nas i naše živote? Osim što nam pokazuje da je to sve deo prirode, da je to sve deo procesa koji su trajali milionima, milijardama godina. 21. vek. Vreme je zaista da čovečanstvo odraste napokon. I da batali tako glupe bajke. Ja se najiskrenije nadam da ako ne naša deca, ono bar naši unuci neće biti toliko neobrazovani i zatucani i indoktrinisani takvim glupostima. 10.000 galaksija u zrnu peska. Kakav Bog, kakvi bakrači. Probudite se. And I think it should be religion treated with ridicule and hatred and contempt. And I claim that right.